Dobar dan svima, poštovanim gledaocima, svima vama koji ispoštujete i žrtve koje su pale u Drugom svjetskom ratu, konkretno žrtve takozvane racije, odnosno genocida koji je počinjen 1942. godine u Južnoj Bačkoj od strane mađarskog okupatora, koji je počinio takva zverstva koja su ravna onome što su Ustaše počinile u takozvane nezavisnoj državi Hrvatskoj. Mi smo došli u dom u Sombor, u dom jedne od retkih svedokinja tog vremena, koja je u toj raciji izgubila i svoju tetku, a koja je pukim čudom spasena u to vreme i želimo time da najavimo 80. godišnjicu obeležavanja tog strašnog genocida. Gospođa Ema Merej, koja je rođena u Somboru i koja je inače potomak zanatlija, uglednih zanatlija u ovome gradu, žena koja je kao dete, kao devojčica doživjela da umalo bude bačena pod led, naša je sagovornica. I ono što će da bude po svoj prilici prava atrakcija važna, ona je sigurno naša glavna zvezda u ovoj 80. godišnjici, jer ona pamti stvari koje mi danas možemo samo da čujemo od nje. Gospođa Ema, vi ste kćerka uglednih zanatlija u Somboru. Jeste, moji roditelji su bili otac Mere i Stevan, treća generacija zanatlija. Kožari su bili za izradu konjske opreme, sersame, za jahanje sedla. A tata moj je bio i još stručnjak za izradu kožne galanterije, kao što su recimo ženske rukavice, svakojake, svako vrste. Znate, ono da oba žene su volele da se oblače elegantno i bilo je pristojno da se u tašnu nose i neke rukavice, i letnje, i zimske postavljene, i muške, jel? I sad, moji su, i mama je bila, izučila taj zanat posle gimnazije, svršene kao maturantkinja, udala se za tatu, za našeg oca, i prihvatila se tog zanata, jako je volila da radi sa kožom, položila je ispit u Novom Sadu, pred komisijom, i ona je bila jedina žena, stručnjak za izradu sersama, konjske opreme, u tadašnjoj krajevini Jugoslaviji. Jugoslaviji kraja Aleksandra, jel? I oni su jako lepo napredovali, radnici su ih cenili, oni su pre svega cenili svoje radnike i napredovali su u svojoj struci. Međutim, kao što to zna da biva, uvek nešto se događa u svetu, dolaze ratovi, neslaganja, tako je i u Somboru. Nažalost, u ono vreme, znate, bilo je jedno... Sombor je bio grad kao jedan konglomerat, tu su živjeli Srbi, Hrvati, Mađari, Jevreji, Bunjevci, Rusini, Bugari, u jednoj velikoj slozi za vreme kraja Aleksandra. I mi kao deca rasli smo u toj atmosferi. Recimo, jedna naša ulica gde sam ja rođena, gde je roditeljska kuća bila mojih roditelja. I moj brat je tu, naravno, on je bio stariji od mene 2,5 godine. Tu se govorilo tri jezika, znate? Za mene uvek kažu, ti si naučila pre srpski nego mađarski i švapski. U našoj porodici govorilo se tri jezika. Sećam se toga jako dobro, jer naša tri radnika koji su bili vodeći stručnjaci u našoj firmi kožarskoj, jedan bio Čurčija Nikola Srbin, drugi Marin Griza i Hrvat, a treći Švaba je bio Link Matija. I tu zajedno smo ručavali, zajedno kod istog stola, zajedno prazničili, praznični su bili kao recimo katolički Božić, onda je Nikola slavio svoj pravoslavni Božić 6. januara. Mama je i tetka pripremali su ista jela koje je on kao mali naučio u svom domu za te praznike, znate, pripremili su tako. Ja sam se uvijek radovala i pričala u školi, rekao, ja imam dva Božića, rekao, i katolički i pravoslavni. I one su malo, su meni devojčice zavidjele, kako je fino tebi, onda ti dobiješ dva puta poklone, rekao, dobijem. No, međutim, vreme je prolazio, mi smo rasli,
I nastala su teška vremena, kao to često bude u istoriji čovečanstva. Mislim, dolazila je ona 39-40. Godina, kada sam ja čula, bila sam mala ja tada, 5 godina sam imala i 5,5, možda tako, i čujem ja od roditelja da će se dogoditi neke čudne promene. Kao deca mi to nismo mogli shvatiti šta. Međutim, vidim ja da naša tetka je lepo šila na mašini, ona je vodila kućanstvo i brinula se za nas, pošto je majka radila u radnji našoj staračkoj. I kaže, treba da se napravi zastava, neka zastava. Koja zastava? Pa mislim, mi imamo zastave na tavanu, ne. Ali sad jedna nova, i tata kaže, donosio materijal crveno-bela zelena, pa šta to znači? Pa moj brat pita, pa šta je, zašto je to tata tako? Pa kaže, dolaze Mađari, pa moj brat kaže, pa hoćemo mi onda postati Mađari, šta ćemo biti? Pa kaže, mi smo i do sad bili i Mađari i Srbi i svakojaki, kaže, ali to on objašnjava njemu, on je bio 2,5 godine stariji od mene, on je to bolje razumeo. I mama je želela da odemo svi kod fotografa, to je bilo 1940. godina, fotograf je bio jedan znameniti fotograf u Somboru, zvao se Ivan, i porodična slika da se napravi sa 3 vodeća majstora. Ja imam i dan dan tu sliku ovde kod mene. Jer će se nas događaće se strašne promene, kakve promene. I prođe 1940. godina i dolazi 1941. godina koja je donosila velike promene, ne samo u političkom smislu, nego i za građane Sombora. Ja sada pričam o mom rodnom gradu u Somboru, gde se i sada nalazim. Neke velike pripreme su se spremale u centru grada i znate, kao svaki grad u ono vreme i manje mesto, postojali su doboši. I čujemo, dobošti dolazi sa biciklom, obilazi ulice, i dobuje ti skoro na svakom drugom uglu i najavi, govori na srpskom jeziku, sve žene treba da oberu cveće, proletnju cveće, zumbul, lalu, ne znam šta, što god imaju u bašti, pa da se stavi u korpe i rano ujutru da se to sve iznese ispred gradsku kuću, ne? I pa to je dobro, je znalo se da dolazi velika promena, jer čuli smo i to. Ja sam to čula naravno od roditelja, a i kasnije se pričalo u našoj porodici kako se brasla, što je nam došao je 1941. godina i došao je taj 6. april kada je Beograd bombardovan. I onda se govorilo da će dolaziti kao Mađari, da će zauzeti ovu teritoriju, Bogatu Bačku, da se to priključi staroj mađarskoj državi koja je ocepljena u Trianonu 19. godine. I da će to biti sasvim neka drugačija vojska, tada zvana mađarska, i srpska vojska je tada 6. aprila položila oružje u Somboru, to sam je čula kasnije od roditelja, naravno i sam ja to videla kao dete. I sećam se kako su pričali, to i dan danas pamtim, da je neki Bajka, zvani Bajka, on je bio oficir garnizona u Somboru srpske vojske kralja Aleksandra, da je promaširao ispred konjanika u centru grada, ispred gradske kuće, i da su dali posljednji pozdrav bisti kralja Aleksandra na konju.
I posle su oni otišli u ovaj kasarnu i položili oružje i otišli su svi svojim kućama i obukli civilna odela. I grad se pripremao, mislim, vođe grada, gradonačelnik je bio tada Milivoj Petrović. Njega sam ja odlično poznavala i često je dolazio ovde na naš salaš koji smo imali pored Sombora. Let je voleo da izađe, da razgovara, da posedi tamo, da bude poslužen, lepo primljen, ugošćen sa mojim ocem. I on je bio dužan jer da primi ulazeće mađarsku vojsku, Hortijevu, koji su se zvali Honvedi, znate. I on je podignut je velika tribina, to smo im mi desa videli kad su nas roditelji vodili u grad, recimo kad sam išla kod bake Mirej koja je stanovala u centru grada, pa onda je ovaj prostor, crveni tepih tamo duž glavne ulice, odnosno od izlaska zgrade, gradske kuće prema glavnoj ulici. Tribina, crveni tepih, to su bile jako velike pripreme. Pa onda žene su, kao što sam rekla, sledećeg jutra stvarno donosili cveće, posut je cveće tamo na taj crveni tepih. I došao je dan, 12. april 1941. godina, kada je skoro ceo grad izašao da vidi ulazeće Honvede vojsku i da gledaju šta će to sada da bude, jel? I mi smo tamo bili u toj grupi ljudi koji su stali, pa skoro je ceo trg Svetog Trojstva u Somboru bio prepun ljudima. Tako i glavna ulica, jedva se moglo kretati. Mi smo išli sa roditeljima, naši radnici su isto bili prisutni, međutim, moj tata je rekao jednom, baš ovom Čučija Nikoli, on je bio Srbin, ti danas nemoj da ideš u grad. Molim te, lepo, poslušaj me, on je bio mnogo mlađi od tate, jer znaš zašto? Znam, nemoj da ideš u grad. Molim te, sutra dan vidjet ćemo, ne znamo šta će se dogoditi. Znači, vaš otac je izgleda predosećao da će neka... On je znao sve o njemu. On je bio jako dobar majstor, izuzetno dobar majstor, a bio je učlanjen u partiju komunističku, znate. Mm-hmm. Onda se govori, to su bolševici. Ja sam to kasnije kao devojka slušala od moje mame. Šta je toga dana zapravo bilo. Ono što čega se ja sećam, to je pamćenje jednog događaja koje je gledalo malo dete od 7 godina. I on je obećao tati neće da ide tog dana, jeste, ostaću kući, radit ću ili ništa ne čitat ću i tako, u redu. Svi smo krenuli i tamo negde oko 8 sati možda, postavljeni su čak i mikrofoni, sve to jako bilo svečano. Znate, muzika je neka koračnica vojnička na mađarskom jeziku, je neko pevao, šta ti ja znam, neku melodiju vojničku. To je za decu bilo jako interesantno, ne? I neki su rekli, pa šta ćemo sa bistom kraja Aleksandra Konjanika? Pa to može da izaziva neki gnev kod ulazećih okupatora. Oni su bili okupatori, ne? Kako da ne? Treba to da se zna. Ako uzašiš u tuđu teritoriju, zauzmiš tuđu kuću, zauzmiš, ti se naseš šta si, ne? I onda tata rekao, ajde, kaže Marinu, svome Kalfi, idemo nas dvoje u naš magazin, pa imamo veliko šatorsko krilo, 3,5 metra, pa nekako ćemo tu sa ljudima da prebacimo, da se ne vidi, da se sakrije bista. Jer oni će prolaziti ispred, pa će, ko zna, ko šta razmišlja, ne? I oni su to uradili uz velike muke i to sam ja kao dete gledala kako su prebacili. Jedino mu je sablja ostala onako prema nebu, jel, isučena sablja Konjanika. I tamo negde,
kao što mi je kasnije mama pričala, oko 9 sati, vidimo prestane mikrofon da svira, da prestaje muzika. I sa bajskog puta dolazi veoma oprezno jedan konjanik, neki oficir na konju i dolazi sve do gradske kuće, do te tribine i polako, ja sam to vidjela, okreće glavu, gleda prema Županiji, tamo bio park ravno na glavnu visi dole, kod Županije veliki park, ne, i dan dan je tako, i okreće se na konju i vraća se polako u ućnom pravcu odakle je dolazio. A posle, ne za dugo, opet su uključili, izgleda, mikrofon, svira muzika i dolaze oficiri na konju prvo, pa onda vidio sam konjanici su dolazili, pa pešaci, pa biciklisti, pa motoristi, vojska, mađarska vojska, honvedi. I čak i volovi su vukli i zaprežna kola, sedeli su unutra vojnici, pa neke male topove su isto vukli, razumete. Išli su prema Županiji, zaokrenili su onom ulicom, koja je to bila ulica, na kružnom putu i silazili su, sve okolo su išli, ispred muzičke škole, pa ispred kasina, pa ispred hotela Slobode, u kasarne. I to je stalno nailazila ta vojska, bilo je tu zastava, bilo je tu bacanje cveća, bilo je tu Eljena Mađarhašća, živjela mađarska vojska, živio Horti Mikloš, svega vraga. I već oko možda pola 12 tata nas popukupi, kaže dosta smo tu videli, gledali, idemo mi kući lepo. Tetka Ana kuva ručak, treba da smo u podne na ručku, dosta je svega toga bilo. I u tom trenutku, iznenada, što je do sad kao dete nisam čula, zapucali su kao mitraljezi, štektanje strašno od nekog. To je bila, tada smo još bili blizu tribine, ali malo pozadi, jel? I onda nas tata prihvati i brata i mene i mama pored nas, a neki oficiri su jurili na konjima i kažu treba da se zaštite civili na mađarskom. Mm-hmm. O civile kat vedelemba, znači da zaštita civila. Od nekog navodnog napada, jeste, ko zna otkuda, jede. I nastalo je tako komešanje da smo trčali Parijskom ulicom. Tata je mislio, izlaz na Parijsku ulicu pa beš kući, ne, ko zna šta. To je bila strašnita pustnjeva, ne znaš odakle pucaju. Mm-hmm. I svi su jurili, a vojska nas je terala, i pešaci, honvedi i oficiri na konju. Urlanje, vikanje, cika vika. Došli smo do Lucove gostionice, to je bilo preko puta današnje Zvezde bioskopa, nekad su to zvala Zvezda arena. I tu su se otvarala širom ta vrata, gostioničar Rus je otvarao, naređeno mu je, i svi mi koliko smo mogli da stanemo u veliku salu, i onda je ušao jedan oficir i naredio da svi ležimo na pod i da se zamrače prozori. Ostavio jednog vojnika sa puškom unutra i da se zaključa vrat. Zaključaj vrata, niko ni da ilazi, niti da ulazi. To je bilo već onda, prošlo možda i 12 sati, a dok smo tamo sedeli i ležali na podu, mi deca nismo se bojali, jer ne znam kako su odrasli razmišljali o čemu, šta će to sada da bude. I tako smo mi celu noć tu proveli. Jeste čuli pucnjave tokom noći? Jeste čuli pucanje tokom noći po gradu? Strahovito, dok mi deca smo naravno kasnije zaspali. A ja se sećam da je bio već i mrak, znači nismo odmah zaspali tokom dana. To je bila jurnjava kod tu Parijsku ulicu, topot konja, ljudi, vojska, vikali su satavana, šta je satavana, šta je moglo biti. Mi smo to kao deca i kao ljudi tamo unutra u toj kafani čuli, ne? Roditelji su kasnije pričali sa odraslima.
da celu noć je bilo pucnjave, jurnjave, komešanje, svega. Mi deca smo zaspali, a ujutru, kad je svanulo, ušao je neki oficir i rekao je svima, sad molim vas, svi dvoje po dvoje izlazite i da čujem gde stanujete, u kom kraju grada. Tamo su stajali vojska, on vedi, pešaci, pešadija, ne. I kad mi dođemo na red, pitaju tatu, molim vas kako se vi zovete, on kaže svoje ime, mere i Ištvan, onda sam na mađarskom rekao Ištvan, ne, inače se on zvao kao Stevan. I u kom kraju vi stanujete? Pa kaže, džabe vam ja govorim u kom kraju, ne znam ti ovaj grad, daleko od centra. Pa kaže, a to sam ja slušala, ima li tamo Srba, kako ne bi bilo Srba, kaže, Srba ima suda u ovom gradu. Moje prve komše s leva desne su srpske porodice. E, onda daćemo vam jednog onveda da vas on prati. I tu je tata rekao, ja vam se zahvaljujem, meni nije potrebna nikakva vojnička pratnja, naši Srbi nas neće dirati, jer mi smo prijatelji sa njima. E, on se usprotivio i tu je došlo malo do težih reči, znate, i onda je tata rekao, molim vas lepo, ja sam tu rođen u ovom gradu, ja poznajem ceo grad i oni poznaju nas i moju porodicu. I jeste vi u to sigurni? Siguran sam. I onda nas je pustio. Otišli smo u kući i tetka nas je već čekala na kapiji i neka devojka koja je sa njom radila, pomagala nju, je žika naša. Gledali su tom pravcu prema čošku kad ćemo stigli. Stigli smo, sedimo za ručkom, zamislite šta se događa. Odjednom ja čujem, mi čujemo kako plač dece iz komšiluka, Đođa i Jojica su jako plakali, pa tetka Jela, ona je znala, njihova mama jako lepo govorila mađarski, pa baka Žižić isto je govorila mađarski, ne? I nemojte pucati, nemojte nas ubiti, tata je onda skočio i istrčao je na ulicu, a mi svi, koliko god nas je bilo sa stolom, trčimo za njim. I onda sam videla već kako je tata udario onog vojnika Honveda koji je bio dosta pripit i derao se, kaže, e sad ću da puštam rad skupera na mađarskom, u strah svijeta reste. I tata mu je otrgnuo oružje, pušku je imao i na to iza čoška od Vančo pekara, to je bila bugarska porodica, dolazio jedan konjanik, neki oficir i pita, pa šta se to ovde događa, šta se tu zbilo. Oni su išli u patrolu, znate, posle one noćašnje. Posle noćašnje streljanje, poznat koliko ljudi. Sad kao čuvaju grad da ne dođe opet do napada četnika, jel te, sa tavana. I on pita tatu, pa kako vi govorite, tata kaže, pa govorim ja i mađarski i srpski, kako god želite, kaže. I tata kaže, deso, uđite u kuću, i on je hteo nešto da razgovara sa tatom, da uđe u naše dvorište. A tata kaže, ne može, kaže, ovde mi recite, kaže, pred ovim ljudima šta imate. Oni svi govore mađarski, čak i deca, kaže, izvolite recite šta imate, a on kaže, recite porodici da uđu u kuću, da mi se ništa loše neće dogoditi, a da taj dan i sljedeći dan da ne izlaze. I vi da ih čuvate, pa kaže, molim vas lepo, ja ne mogu doneti ovde stolicu i sedeti pred njom kapijom. Šta vi to radite? Kako vi to mislite? Puštate svoju vojsku, opijeni su ljudi, piju, kaže, pa pucaju po celom gradu. Pa kakav je to način? Tata se prepirao sa njim, no dobro se to stišalo. Porodica je ušla u svoju kuću i pa mi smo se vratili, jel, svi za stol i nastavili smo uskrsni ručak da se lepo završi. I svi smo razišli, mi deca u dvorištu da se igramo, a roditelji su se okupili, tetka, tata i mama. U dnevnu sobu nešto su razgovarali,
Ja sam tela da uđem, toga se sećam, tata kaže, ne možeš sad, Emice, idi lepo pa se igraj sa bratom, nađi tamo nešto za sebe, sad ne možeš da uđeš. U Zoru je ta porodica krenula za Novi Sad. Moj otac je dao jednog svog radnika sa Savaša, zvao se Doni Bači. On je bio mali, ali oštrouman, znao je puno toga da sredi. I doveo je sa vozom tu porodicu, dvoje dece i tetka Jelu. Baka Žižić je ostala kući da čuva kuću. Do Novog Sada, tamo je unajmio nekog lađara. I sa čunkom, znate, i ručno veslanje. I da prevede. Da. Da ne bi bili na drugu stranu Dunava, jer da ih na granici ne bi ono i da provjeravali. Da. To je negde bilo na Dunavskom kraju, ja ne znam gde. I on se kasno uvečer vratio, taj čovjek je opet razgovarao sa tatom. Tato je tako i posle, taj dan je tako skoro prošao. Drugog dana, to nam je bio kao drugi dan Uskrsta. To se jako prazničilo, znate. I pravoslavni Uskrs, i religija je to terala svoje, ne? I a drugog dana smo imali običaj da idemo kod bake Merej, kod tatine mame, na ručak, svi mi. Tata je imao još četvoro braće, pa njihove žene, pa unuci, pa svi. Bilo nas je valjda 18 oko stola, ne? I kako smo prolazili gradom, išli smo Apatinskom ulicom. I tada sam ja kao dete videla neke ljude kao da vise na granama, na drveću. To su u Somboru zasađene bođoši još davno. Zvali smo to drveće bođoši, ne? I ja pitam tatu šta je to, šta je to na drveću, a tata kaže, pa znaš, kaže, kod nas, kaže, u vinogradu mi stavimo te lutke zbog onih čoraka. To je bila visina. Da budu kao strašilo, jel tako? Jeste, strašilo, a moj brat je već onda imao 9 godina, on je nešto nazirao. I tata kaže, dobro, onda idemo što pre, pa da stignemo do bake. I kako smo prolazili ispred pravoslavne crkve, tu da nas vodi put. Onda tata je zastao i gleda u dvorište i tamo na travi ležao je Prota Bokšan. Mi deca smo ga znali, bio je jako uvijek ljubazan sa nama kad god nas je sretao, a on mađarski govori sa nama, znate. I pita nas, jeste li bili, deco, dobro, jesenica slušala tetku, jesi bila dobra, dobiješ bombonu, pčelicu. Što znači, jeste uvek slušali tetku? A jako, jako sam bila dobra, da. A sa tetkom razgovarali nekad švapski, nekad srpski. Čovjek je govorio 3-4 jezika. Kao i većina Somboraca, jel tako? Svi su tad govorili 3-4 jezika. To je bilo normalno u Somboru, jel te? Možda i u Subotici bilo drugačije, u nekom drugom, recimo, po selima je bilo čisto mađarsko stanovništvo kao Kupusin, tamo se govorilo mađarske, ne? Da. Ali zato, ako je taj Kupusinac imao da obavi nekog posla, recimo u gradskoj kući, ne? Onda je dobio tumača. Čika Vidaković je tamo sedeo za vreme kraja Aleksandra. I dobili su tumače i Švabe, Donovu Švabe i Mađari. Kome god je trebao, on ih je vodio po odelenja i obavili svoj posao. Da, na službenom jeziku. Nije bilo... Što znači, nije bilo nikakvog progona Mađara? Ma kakvi progona, molim vas, lepo, kakvi progona? Što znači da im niko nije uskraćivo pravo da čuvaju? Pa imali smo mađarsko zabavište, švapsko zabavište. Mogao je za vreme kraja Aleksandra roditelj da da, recimo, kod Opatice. Tamo se govorili 3 jezika, bunjevački, mađarski i švapski. A onda si imao posebno obdanište za srpsku decu, pa tamo su opet dolazili i mađari i bunjevci. Da, da bi učili i srpski, jasno. Drugim rečima nije bilo nikakvih progona i nikakvih... Ma nikakvih progona, samo nešto da vam ja kažem. Ja imam sliku. Iz 1940. godine mama je na poledžini napisala, kaže, mađarski bal 1940. februar.
Onda su bili to je bio onaj veliki praznik veliki, mađarski. Jeste, aha. I balovi su se pravili. Da? A zamislite vi, za vreme kraja Aleksandra u gradu se održao mađarski bal. E to ne znači da su tamo bili svi Mađari prisutni. I Srbi koje god hteo da pleše i da ode malo da, na neku razonodu, na balove, jel? Taj se tamo skupio, ne? Znači, nije bilo problema, nije bilo progona, nije bilo proterivanja. To vas pitam zato što ima nekih tvrdnji koje kažu da je srpska vojska posle Prvog svjetskog rata bila okupatorska vojska i zato vas pitam. Koja? Kraljeva? Da, Kraljeva. Nije istina. To nije istina. To nije istina. Ako je onaj Kupusinac koji nije znao ni reč srpski, čak imao je naglasak, i u mađarskom jeziku jeli, ima toga malo, jeli, malo drugačije govore. Normalno, Čika Vidaković je tamo, on je živeo prvi naš komšija s leve strane. I on je bio penzionirani učitelj. Ali stariji čovek i još je malo zarađivo i voleo da eto, radi taj posao. On je bio gradski tumač u gradskoj kući. Ne znam, verovatno je nekog bilo i u županiji, to ne znam, ali toga sigurno znam je, čuli smo kuda on ide uvek ujutru da radi. Ako su neki došli iz Bezdana, Mađari ili Zapatina, Švabe, a nisu govorili srpski jezik, nije to bilo moranje. Dobro je ako je govorio, to je bilo lakše za njega, ne? Ali išao je, potražio Čika Vidakovića, ta je išao suda sa njime dok nisu obavili posao, ako trebalo tri puta. Zato je bio tamo honorarni radnik, tako reći danas, ne? Dakle, vi nama kažete da nijednom Mađaru, nijednom Švabi nije falila dlaka s glave u gradu. Majte, molim vas lijepo. Ja se sećam toga, ja sam to kao dete živela tada. Sećaju se i ostali, imam ja drugaricu u Beogradu, Đuđinka Dulić, ona se puno toga seća, moje godište, ne. Nikome ništa nije falio, niko nije stigao u zatvor, niko nije ubijen ili proganjan. Niko. Zato što je Mađar ili nema? Pa mogli smo mađarski razgovarati, mogli smo švapski, mogli smo... Ali vi ste napravili incident za vreme okupacije, kad je učiteljica pitala, zna li to... To je jako jedna zlatan događaj. Znate kako je bilo? Ja sam bila jako znatiželjno dete izgleda, a moj brat je krenuo 38. u septembru u školu. On je već tada navršio 7 godina. I dobio je on u zvanu pala tabla i pala olovku, čime on škraba tamo, ne, uči da piše. I kad sam ja to vidjela, ja gnjavim mog tatu, ja sam bila tatina devojčica, znate. Kupi i meni, ja hoću da idem u školu, ovo što sam ja imala 5,5 godina, ne. I tako ja dobijem tu tablu i uvek iščekujem brata na kapiji, kad on dođe iz škole, ne da ruča prvo, nego da mi pokaže šta su oni tamo napisali, vežbali. I onda nas posle podne, nas dvoje, on mene podučava i sad ovako, sad crtica, sad tačkica, sad ovo ono, učiš da piše slova. I tako kroz godinu dana ja sam izgleda naučila da pišem i to onda se pisalo čirilicom. I onda sričem bukvar, znate, zajedno sa njim, pa čitam ono što je bilo napisano. I to je bilo jako lepo, tako 2 godine, ne? I dođe, kažem vam, 41. godina, ja krenem u septembru u školu, napunjeni 7 godina, i prvi dan svi se radujemo, moje poznate drugarice i zabavišta i drugovi i dečaci. I učiteljica zvala se Hilijer Irenka. I ona kaže, znači, mađarči se razgovara, deco, da li neko zna da piše? A ja, zamalo da ne ispadnem iz klupe, odmah, ja! Ajde, dođi, prvo smo se upoznali, svako kaže svoje ime, ona kaže, ajde, mere, izađi. Pa stvarno znaš da pišeš? Znam. I daje mi kredu, ajde na tablu, napiši svoje ime. I sad, kako sam ja napisala svoje ime, pišem ja Merej, Ema, ali sa čirilicom.
I ona gleda, pa znala je žena ćirilicu, kako da nije znala, ne? I kaže, dobro, jako si pametna devojčica, pomiluje me, pa idi lepo, pa sedi mirno. Drugog dana ona pozove mamu na raport i ne znam šta su u hodniku razgovarali, vidim, došla je mama, šta će sad biti, ništa loše nisam još uradila, ne, prvi dan, drugi dan. I ona je jako osorno govorila, mami, šta vi to mislite? Pa ona ne sme srpski, kako da piše, ni da govori srpski, ni na ulici, ni kući, samo mađarski. Pa kaže, gospođo učiteljice, slušajte, kod nas se govori tri jezika. Sad mi to nećemo, tu modu menjati. Znate, tako smo navikli i tako ćemo i nastaviti. Znači i mama je napravila incident zajedno sa vama. Jeste, bila je malo ovako oštrija nego što je inače bila, nju je to jako neprijatno bilo. Zašto? Pa dete od 7 godina zna nešto, pa napiše, može i turski da napiše. Šta više, vi znate dva jezika. Pa eto, molim vas lepo. Ne, nije se govorilo za vreme Mađara ni na ulici. Nije bilo poželjno. O, sećam se, iz dokumenta su pričali kako se suviše mnogo srpski čuje na ulicama Bačke, da, znate. Jeste. I da to treba istrebiti, iskoreniti, prorediti i tako, to se sjeća. Jeste, znam ja. I kako je, sjećaj, kako je učiteljica rekla vašoj majici, kad je rekla, ali srpski? Ne, pa rekla je, slušajte, gospođo Mirej, Admirejne, pa kako vi to mislite, pa gde je ona naučila, pa zašto, pa to je sada ovako, pa ovako, pa dobro, znamo, tako je, pa će tako biti. Ali sad dete neće sigurno zaboraviti ono što je naučila kroz te dve godine, dok je zajedno sa bratom tamo nešto posle podne su učili, radili, to ona sigurno neće zaboraviti. I vi se sećate vjerojatno kako učiteljica rekla, ne sme se, jel tako, onako, sa strašnim izrazom lica, jel da? Jeste, sećam se puno stvari, sećam se jako jedan interesantan incident je se dogodio na pijaci. Išli sam sa mamom da kupimo alevu papriku mlevenu, znate, leto je bilo. I bilo je, to je bila veliki petak, znači veliki pazarni dan, petak. I puno je bilo sveta na pijaci i mi odemo kod jednog čoveka našeg, gde je mama od uvek kupovala godinama tu alevu papriku iz Kupusine. Jedan seljak sa svojom ženom su prodavali tamo svoje robe. Veliki red, mi stanemo nazad, a jedna dolazi, jedna gospođa, dama, fino u šeširu, sve elegantno, lepo, i ona kaže, prolazi pored svih nas, razumete? I kaže onem čoveku, kaže, dajte mi toliko i toliko paprike, ne znam šta je još kupila, neki zeleniš. A ona kaže, izvinite, gospođo, kaže on mađarski, izvolite, tamo je red, stanite tamo. A ona kaže, in on je ovo sagi vodio, ja sam iz matične zemlje. Pa kaže, a to jako interesantno izlazi na mađarskom jeziku, a stari seljak rekao, a ja sam apa orsagi, a ja sam iz očeve zemlje. Ako vi ste... da, vi ste zmačeni, ja sam iz očeve. I onda, znate, smeh, ona se naljuti. Ona je rekla, ja sam... I rekla je još, kaže, ja sam gospođa, moj muž je carinik. Ja ću se kod njega danas žaliti. Možete ići kod Svetog Petra da se žalite, ali kod mene je red i kad stignete dobit ćete, drago gospođo, što vam treba. Znači, jedna bahatost, nevjerovatno. Bili su malo nadmeni, znate? Bili su nadmeni, ona je mislila, verovatno, ona je sad šefa carinika. Ona je sad oslobodila cijel te Sombora. Jeste, i sad ona ima svude nekakve privilegije, znate? A naš narod je znao reda, građanskog reda, uvijek je bilo, ne? Da. I to mi je ostalo u pamćenju, čak sam pričala i svojim drugaricama šta se dogodilo, da je to malo ovako smešno, no. I 41. godina je, da se vratim u te dane, okupacije, bila je jako teška i za našu porodicu, iz razloga što ljudi su dolazili kod nas. Već možda drugi, treći dan, jedna žena rasplakana i kaže, pišta, molim te, odveli su mi sina,
u gradsku kuću, spremaju, tamo je velika masa sveta okupljena, možda će ih streljati, pa tata je poznavao tu ženu. Pa nemojte, kaže, da se plašite, idem ja odmah, uzme biciklo. Mi smo stanovali na periferiji u Selenči i biciklom je otišao i tako on redom, dan u dan, za danom, išao, kogod mu se obratio i dao je garancije za one ljude koje je vojska okupila, Srbe, i bio je tamo i poneki Jevrej i recimo ovaj dečiji lekar. Tibor Erne, doktor, on je bio Jevrejin, jako dobar dijagnostičar i jako dobar dečji lekar, bio je malo postarije već. I njega su tamo saterali, pa Čović Nadu, doktoricu, Srkinja je bila, dolazila je sa dežurstva, tako je ona pričala. Pa su je uhvatili ovaj? Pa su je uhvatile, imala je ona valjda neku kartu, legitimaciju, što ja znam, ne sećam se da su to pričalo. Neko doveli su, a znala je mađarski, a doveli su je u gradsku kuću, tamo je bilo već nekoliko 50-oro ljudi možda. I onda je ona dejak Leon rekao mom ocu, e gospodin Mere, i vi onda morate potpisati garanciju sa svojom glavom, za glavom svoje porodice, celokupnim imanjem. Da garantuje da su ti ljudi. Da garantuje da ovi nisu komunisti, da ovi nemaju oružje kući, da nemaju neke letke, da nisu protiv ovih i ovih. I tata je rekao, i da ne pucaju sa tavana. Ma kakvi. To je izmišljotine nikoga bila sve vreme. I rekao je, to su mirni građani, ja ih sve poznajem. Neki su čak i moji prijatelji, kaže, nemojte to da radite. Pa zašto ste došli da uvijate, da napravite ovaj nered, da napravite mržnju među narodom? Do sada smo lepo svi živeli. Zašto vi to radite? Bili su zanatlije, neki učitelj, pa ova dva lekara. Zaista neki tatini dobri poznanci, čak i prijatelji. I onda, konto toga, kad je on potpisao to sve, pustili su ih. I tako je on išao često u tu gradsku kuću. Što znači da je on spasio na stotine ljudi sigurne smrti? Sada sam ja, pošto ja pravim rehabilitaciju svoje porodice, jel te, već 11 godina, i sad skačem s jedne teme na drugu. I bratova rehabilitacija, moga brata. Znate ono što se dogodilo 1944. godine? Da, kada su proglasili navodno kada su oslobodioci ušli u grad, u Sombor, u Bačku, Banat i Sudane, onda neko je potkazao tatu da on je često, su ga videli da često ide na gradsku, u gradsku kuću. Naravno, išao da oslobodi ljudi. Nije išao da tamo da šira njima, nego bio je human čovjek i bio je jako, mislim, kao dobar govornik, a znao je nekad i novaca da daje. Ovi su bili pomitljivi. Mm-hmm. Da bi spasio što da više ljudi. Da bi spasio ljudi. On je faktički radio ono što je radio Oskar Schindler za Jevreje u Drugom svjetskom ratu. Jeste. I s pravom možemo da ga nazovemo somborskim Schindlerom. Da, nekoga je nazvao i enoga i u National Geographic Srbija 16. godine, njegova slika, porodnična slika. Tragična sudbina somborskog Schindlera, jedan novinar je to napisao. Iz arhive Somborskog muzeja uvadio fotografije i tako. Međutim, dogodilo se jednog dana, već ih sputava da je tata išao tako, pa i do šikare. Mm-hmm. Onda je on bio na salašu, to sam ja kasnije čula, kad se vratio iz šikare. I neko je na biciklu došao, neki čovjek, dođi, pišta tamo tvog nekog dobrog prijatelja, kaže, on je mehaničar. Streljaše grupu ljudi, odveli su ih u šikaru. I on je uzeo svog konja, tamo smo imali konja na tom salašu našem, i odjahao je do šikare i isto je dao svoje garancije. I onda je onaj oficir, ja sam zaboravila ime, da li se zvao Waldberg ili kako, davno je to bilo, ali dugo sam pamtila njegovo ime, rekao, gospodine Merej,
Ako vi tako spasavate svoje srpske sugrađane, vi ste onda bolševiki. I ako kod nekoga nađemo, pravit ćemo štih probu, oružje, to su uvek naglašavali, ili neke letke. Bit ćete poslednji u redu i streljat ćemo, kaže. Onda streljajte. Da, jer su oni stalno govorili kako će oni su stalno govorili, okupator, kako će Srbi da dignu ustanak, Jevreji da im pomažu i kako stalno peti opasnost. To je bila politička zamisao njihova, znate. Jasno, to je bilo jako interesantno. Sad ponovo se vraćam na prvi dan kada su kada je mađarska vojska ušla u Sombor. Govorilo se, već možda i pre jednog dana, a čulo se već taj dan kad su 12. aprila ulazili, da će Horti Mikloš, regent, Nojbanjo i Vitez Horti Mikloš, regent Mađarske, jahati na čelu na belom konju. To su možda bile neke pripreme, a neki su njegovi savjetnici rekli ne, tamo ne idi. Tamo ne idi. Jer će se dogoditi zlo. Nije smeo ni u Suboticu da ulazi na belom konju, ni u Sombor, ni u Novi Sad. A 39. je smeo da uđe u Erdelj, u Kološvar. Tako, odnosno transilvanje. Jeste, na belom konju, sa svojom suprugom, sa imamo sinom. Imamo i sliku, imamo baš. Jeste, imamo tu sliku. Ja govorim ono što sam i čitala i videla kasnije u životu, ne? Da. Tako da on, Boga mi, nije ušao i... Ceo april je u tome prošao, tata je bio jako mrzovoljan. Inače se uvek lijepo razgovarao i igrao se čak sa nama. Brata je učio da igra šah i meni je naučio da igram domino i tako. On je jako nas voleo, svoju decu, i kad god je imao vremena on se zabavljao sa nama. Onda nas je izbjegavao, ja sam bila malo unezmirena šta je to, tata neće sa mnom ni da razgovara, ali to su bile ti strašni događaji u Somboru, znate. Stvarno nije smio da vam kaže istinu zbog vaše bezbednosti. Jeste, pa kako dete to ne može da shvati, ne? Dete, ja sam bila dete da sam volela uvek među odraslima da sedim, iako su me terali napolje kad su me videli, i da čujem što, znate. Da. I tako su prošli ti dani. Događali su se strašne stvari u Somboru, kao što sam kasnije, kako sam rasla, mama mi je pričala da su upadali prve noći u kuću jednog Jevrejna, stomatologa, da. I ubili, namučili, ubili i njega i njegovu ženu, to je bio postariji gospodin. Ja znam njihovu kuću, još i danas postoji ta kuća u Somboru. I ubili su dva psetanca, jedino je onaj veliki lori papagaj pobegao. I na granama je vikao, valjda što je one noći naučio, bude Žido, bude smrdljivi Jevreji, smrdljivi Jevreji. Nisu ubili, ostavili tamo. Došla je druga banda, pa opljačkali njihovu kuću, razumete? Da, imali su nešto poznatu za zube i tako dalje. Jeste, jeste. Zubari su onda zlato držali kući. Držali kući, da. A njihova čerka je živjela u Budimpešti, ona nije stradala. Ne, ona je bila već tamo udata. Znači, strašni su se stvari događali u tim danima, a i kasnije. Jeste, moj otac je... Nije, jako ga je bolelo to što se događa, da ova nova vlast mora da se prihvati, ne, ali kako su oni ušli odmah prvi dan, napravili, to je bila racija, ne? Da, aprilska. Onda se čulo, to sam kasnije čula, kao što sam rekla, za vreme rehabilitacije moga brata, to je bilo pre 3 godine na Somborskom sudu, javila se jedna starija gospođa kao svedokinja. Ona isto želi da nešto priča u vezi sa događajima u Somboru u 41. godine. Sudija je prihvatila, bila je žena sudija, ona je nju prihvatila i ona je ušla i ajde da se i ona sasluša. Posle mog govora što sam ja dala iskaz, u vezi sa mojim bratom,
I ona je rekla, kad sam ja krenula u osnovnu školu, kaže, prvi razred, a moja učiteljica me pita, kaže, ona se zvala Merej, kaže, ko vam je bio Merej Stevan? A ona kaže, moj blizak rođak. I ona kaže, kaži kući roditeljima da Prnjavor, Prnjavor se zvao jedan reon grada u Somboru. Bilo je 6 reona, Crvenka, Beograd, Prnjavor, Mlake. Tako su se nazvali ti reoni, 6 reona, jel, različitim imenima. Da nikada Prnjavor neće zaboraviti Mere i Stevana. I ja onda odem kod te žene, ona se isto zove Merej, jel, kao i mi, a ima Merej i dana stotinu u tom Somboru, znate, ima nas dosta. I koji čak nisu sa nama u srodstvu. I ona mi je pričala da je ona saznala od svojih roditelja da jedne noći u aprilu željeli su okupatorska vojska Honvedi da naprave raciju u tom delu grada Reun. Zašto? Jer to bilo čisto srpsko naselje. Možda, kaže, ona je čula da su živele tamo još samo dve mađarske porodice, ali u slozi. Nije bilo nikakvog razdora, razumete? Da, da. I kao navodno, tata je to saznao i poslao je tog svog čoveka koji je održavao salaš, ali bio je oštrouman, da opomene svaku treću, četvrtu kuću. Šta da se radi i šta da se ne radi. A onaj koji treba da ide, iz Prnjavora brzo da se skloni. I toga dana on je opet išao u gradsku kuću i opet razgovarao sa tom Deakleom. On je bio valjda... Župan, vjerovatno, somborski. Jeste. I nekako se to stišalo tako da nije izvršena racija u tom delu Sombora. Mama kad posle pričala mi je da je tata dao i dosta novaca. Da spreči tako zlo. Da sredi, da se to spreči, da su to čestiti ljudi, da se to ne radi. Pa ipak i protiv svega toga bilo je žrtava. Bilo je u prvoj noći kad je ulazila okupatorska vojska, pa i kasnije, pričala sam vam malo pre, ljudi su viseli, bili su obešeni na vođošima, muškarci. Muškarci su ležali drugog dana duž cele glavne ulice na kolodoru, odnosno na putu glavne ulice. Među njima i Prota Dimitrije Bokšan. Prota Dimitrije Bokšan, on je, njegova je strahovitu tu sudbinu je doživeo, tragičnu. Kažu da je on toga dana bio ispred oltara, to je svedočio sluga koji tamo vršne neke služebne obrede u crkvi, toga u neki crkvenjak, znate. I kad je vojska ulazila u crkvu prvog dana, i on je klečao pred oltarem i molio se za svoje vernike. A sluga je pobegao iza, tamo ima izgleda neki prolaz iza oltara, znate. Da, da. I on se tamo sakrio i posle on svedočio šta se dogodilo, njega su uhvatili, namučili ga. Udarili su mu ne znam da vi znate, to je nekad bila poznata ta reč, Petlov, Pero Petlov, Svetog Petra, ekser, onaj veliki ekser, znate, što da, se, da. Kad se gradila kuća, pa u te gerende, da. Na tavanu, to su mu udarili u glavu, razumete? On je, jadnik, tako umro, izdahnuo je, i onda su ga izbacili još istog dana, 12. aprila, u dvorište, na travu, znate, i tamo je ostao dva dana i onda je neko to noću. Dva čoveka su se našla i na onim kolicima što se guraju na četiri točka, znate, ove pijačne. Pijačne, da. Nekad su takve bile, nisu konji vukli, nego mogli su i ljudi to da
guraju, smestili ga na takva kola i ta dvojica su ga odneli na pravoslavno groblje i nazad ga pokopali, a kasnije on bio sahranjen. Kasnije je izgubio dve sestre i brata u Novom Sadu. Jeste. Eto, to je bila, to su bili događaji toga dana. Da, te strašne promene. Kad je okupator ulazio u naš grad, kad je zauzeo naš grad, kad je napravljeno to, taj strahoviti, što da vam kažem, to je bio pokolj, znate, razumete. Da. Očigledno sa ciljem da se meštani zamrze međusobno i da se stvori razdor. I da se stvori razdor, i ne znam zbog čega, kakvih interesa i zašto se to pravilo. Možda radi toga da se zastraši narod, znate? Da, da. Moguće je i to. Ja to ne mogu da dokučim. Vaš otac je... Istoričari, nego oni. Neka dokučuju, ako mogu, je li tako? Ako mogu. To je bilo davno. Vaš otac je bio odličan poslodavac koji je brinuo svojim radnicima. Jako se brinuo o radnicima. Čak mogu da vam kažem, i to je zaista tako bilo, istina, da moja tetka Ana, koja se nije dugo udala, nego brinula se o nama deci i vodila je kućanstvo. Ona je imala jednu malu brnaru na Irskom vencu, ali taj deo, jel? Pripadao je Hrvatima, odnosno Velike Hrvatske. Tako je, ona onda za vreme, mi kažemo za vreme Mađara, odnosno za vreme Hortije, nije mogla da nas vodi preko leta kao malu decu, tamo na izlet na nedelju dana ili koliko, ali to je bila jako, ja imam tu sliku od te brnare. Veoma mala i samo jedna prostorija od drveta, razumete? Za nas troje. Da, tako, za vas ja i tetku. Ja sam s njom spavala, moj brat posebno na krevetu. Mm-hmm. Tek tu je bila i kuhinja i sve, ali dobar vazduh, izvorska voda, razumete? Deca imaju širinu, dužinu da trče sve. I prelepi Dunav. I tata je onda mislio ovako, da dobro bi bilo, pošto su imali ušteđevinu, naravno, da se izgradi na Dunavskom keju. Kao neki letnikovac, pa kaže, pa i naši radnici, kaže, zajedno sa nama, ko hoće neka dođe sa nama kad je leto, 2-3 dana, nedelju dana, da provedu tamo sa svojom porodicom, da to bude malo kao neki veći letnikovac, onda se govori o letnikovac, jel? I onda, 1942. bila je zima, januar. A moji su roditelji, znalo se onda da su placevi već tokom zime nešto malo možda jeftiniji, znate. I javio se neki čovek da on prodaje plac na keju, negde na Dunavu. I moji su roditelji odlučili, ako bude prikladno i sve u redu, oni će to kupiti, pa će tokom leta da se sadi za taj letnikovac. Za 2-3 porodice mogu odjednom da tamo letuju, da borave malo tokom leta. I tako smo mi krenuli, ja sam imala 12. januara rođendan, toga se jako dobro sećam. Došla je moja Đuđinka, pa dvojica, Đođe i Jovica iz komšiluka, pa neka Hilda Švabica iz Prega, pa Piroška moja, pa Mira i Nada. Tako malo iz komšiluka dece moji su roditelji ugostili. Đuđinka je jako lepo svirala, tada već klavir svirala sam ja, ali ona mnogo bolje, bila je vrednija valjda i pevala je. Čak se sećam šta mi je otpevala svoju pesmicu, sećam, di rođena nema i šta znam. I lepo smo taj dan jako smo lepo proveli, barem za mene je bio onda to nešto svečano, lepo, okružena sa prijateljicama. Sa dečacima, devojčicama, bili su lepo ugošćeni i posle su moji roditelji odlučili da za nekoliko dana odemo za Novi Sad da bi se napravila ta kupoprodaja. Jeste. I tako mi krenemo, moj stiko Antun, on je bio trgova sa benzinom i naftinim derivatima, zvali su ga Kralj benzina u Somboru. Pa bio je trgovac, završio je trgovačku akademiju u Somboru i bavio se trgovinom. A to znači da je stric vaš bio blizak vlastima, jer inače ne. To znači da je vaš stric bio blizak
Hortijevim vlastima, jer u ono vreme nije se moglo trgovati benzinom i takvim... Pa imao je on benzinsku pumpu u Somboru i u Novom Sadu. I valjda je išao to da nadgleda. Da nadgleda, da. Verovatno, ne znam, ja kao dete, ne sjećam se, nikad ga posla nisam ni pitala. A ovaj, važno je, eto tako, spremili su i mene. Ja sam odmah uvek kad su putovali, idem i ja. Brat nije voleo putovanje, on sedeo u kući i čitao knjige. I tako, ostao je sa tatom. Tad ste već imali koliko godine? Tada sam imala 8 godina. 12. januara sam navršila te godine, jeli? 8 godina i to je moglo da bude tamo negde oko 20. januara, možda tako nešto, da su se moji spremili, a sa nama je došla obavezno tetka. Zašto? Moja tetka imala jako dobru prijateljicu u Novom Sadu, zvala se Nuša, a njena mama tetka Jela. A sad kako su se prezivali, ja to nikad nisam pitala. Znate, i radovala sam, mi smo često išli tamo, pa imali smo i mi rođakinju tamo, Apoloniju Laupert, ona je bila profesorica u nemačkoj školi, predavala je nemački jezik i nju smo hteli da posetimo. I tako mi se spremimo, čika Antun nas vozi do Novog Sada, stigli smo tamo. Lepo smo bili primljeni, ručak, sve to tako, a možda drugi dan, treći dan, već sam bila dosta uznemirena, znate, ja sam bila dete koje stalno je bilo u pokretu, volila sam uvek, dobro slušala sam ja, starije jako, kako mi oni kažu, ali opet, htela sam malo da vidim neku decu na ulici, možda neku devojčicu, malo da popričamo i da je pozovem, kod nas, mislim, u goste tamo, ne. Dote su moj stric Antun i tetka i Nuša otišli kroz baštenska vrata u komšiluk da poseti moja tetka i jednu drugu svoju prijateljicu. Oni su bili Mađari tamo. Srpska kuća, mađarska kuća, pa tako redom, znate. Da, da. I ajde, kaže mama, malo da te obučem, pa izađemo, ali samo na kratko, kaže. On još je rekao, ne sme se izaći na ulicu. Šta sam ja znala, zašto se ne sme izaći na ulicu, ne? Da. Ona me malo izvela. A osim toga, bilo je strašno hladno, pa niste li mogli da bilo ostaviti? Da, da, jako je bilo hladno. Znate, ta januarska zima pamti se po mnogo čemu, ne samo po onim strahovitim, strašnim, užasnim događajima na Dunavu, nego i po hladnoći. Minusovi su bili, teški minusovi. Zaista je bilo napolju hladno i taman krenemo da malo smo se prošetali ni do ćoška skoro i želela je mama da me vrati. Idemo nazad kad tamo neki mađarski žandar stoji sa nekim obedom. Je li imao perje? Imao to je, jeste. Perje, ne. Oni, znate kako su imali uniformu, ja se odlično sećam. Imali su šešir što se zvao košut kalpak. Košut kalpak. I sa strane, s desne strane, oni su se okitili sa šarenim petlovim perjem. Razumete? Da, i zato su zvali perjari. Jeste, perjaši, žandari. Da, a sećam se i uniforme, znate, crne čizme i šinjel dugačak, onako nešto sivo-zeleno, pa crni opasač, pa sve, znate, i puška na ramenu. Obavezna je bila puška, tako? Pa jeste, kod žandara, kako da ne. Što znači da svaki žandar mora imati pušku? Morao je imati, čak i oficir. Da, eto vas pitam. Čak i oficir. To vas pitam zbog jednog određenog zlikovca o kojem ćemo za koji minut. Jeste, mi kao deca, molim vas, lijepo znali smo da razlikujemo i katoličkog popa i fratra i koji je bio advokat, nosio i atentašnu, koji je bio lekar, lekarsku torbu, koji je bio rabin, znali smo o njegovo odevanje, dete od 8 godina, ne ja, nego svi smo mi to videli. Onda si mogao po narodnoj nošnji da prepoznaš kupu sinku iz Bogojeva, iz Lemeša. To se tako su bili običaji, znate, da su žene i muškati nosili i narodnu nošnju u to doba. I tako mi mama stane,
kad joj je rečeno stoji, ne, alj, na mađarskom, ne, mama stane, ja mislim, dobro, ona me vodi, uhvati za rukom i tamo se počela je neka prepirka. I kaže, mama, pa nemojte, molim vas, izvolite, dođite, tu je peta kuća, tu ja imam dokumente, uh-huh. Legitimacijom, kaže mađarski, ne. Pa ona kaže, ko je ona iz Sombora, da se ja njena čerka, i zašto smo mi došli, zašto smo izašli na ulicu, nismo smeli, pa evo, izašla sam zbog čerke, vraćam se, molim vas, dođite, ja ću vam pokazati, u mojoj tašni putno je moja legitimacija, da se uverite ko sam ja i odakle sam. Ništa, on nije, počeo da gura mamu i naređivao je, napred, na te puška dola i morala si napred, a ja sam se bila jako zastrašena. Mama me vodi za rukom, išli smo nekom ulicom i tamo mi, ona satera na neki trg. Poštanski trg. Tvio je neki trg, mm-hmm. gde ja još nikad nisam bila, mada su me vodili u Novi Sad često, i tamo je bilo jako puno sveta. Da. Jako puno sveta, ali bili su tako tihi. I tu ona satere, gurne mamu, znate, mm-hmm. zamalo nije upala među njih, zastrašena i još uvek kaže, pa tela bi da razgovaram sa nekim oficirom, molim vas lepo, saslušajte me. Pa se čulo se tamo neka jurnjava, neki žandari su dole gore jurili. A čuli ste neko ime kako dozivaju? To je došlo malo kasnije. Mm-hmm. To je došlo malo kasnije. Stojimo mi tako dugo i ja... A inače, da je to Poštanski trg, to znam iz knjige Pod žutom taklom doktora Andrija Dejaka, sam to saznala. Da. I ja, bilo je strašno zima i ja kažem mami, mama, rekao, vodi me kući, kao kući, ne, gde mi je kuća, pa tamo gde sam u gostima. Pričekaj malo, kaže, sad će doći neki čika oficir, ja ću s njim razgovarati. Ona gleda, nije smela da izađe iz te sredine, mm-hmm. razumete, jer oni su bili nas opkolili, znate, žandari. Je li bilo kamiona? Bilo je kamiona, kamion se kretao, neki sivi vojnički kamion sa ciradom. Ja sam mislila, to je isti taj kamion okolo, znate, pa dolazi neki oficir, dere se tamo i odvaja ljude, 10, 15, ne znam koliko ih stajao, pa ih odvodi, pa gore na kamion. Mm-hmm. Srpaju ih i odvode ih nekud. Sad znamo i da su onda mama, jeste, mama je opet pričala sa nekim, molim vas, dajte onog oficira tamo. Čujem da se zove neki Šanje, dajte, molim vas, lepo, da ja s njim objasnim ko sam ja, pa zašto sam ja ovde, pa šta će to biti sa nama. I u tome, pored nas je tu blizu stajao neki stariji gospodin u crnom dugačkom kaputu i veliki šešir imao. I malo prosjedu, tako kosu mu je visila, a pored njega drži za ruku jednog dečaka. Da je morao da je imao 13-14 godina, bio je malo stariji od mog brata. Znate po čemu znam? Tada su gimnazijaci nosili kapu, šapku, teget i sa rimskim brojem. A mi kao mali osnovci smo imali isto tako teget, šapku. To je bila kao uniforma đačka. I sa mađarskom krunom, osnovci su to imali, a gimnazijaci sa rimskim brojevima. Ja gledam koji je to broj, rekao, vidim, on je stariji od mog brata. Još sam to pogledala, razumete? Da. I sećam se kako je čak i bio obučen. I iznena da onaj stari čovjek padne i ostane tako na zemlji. Bilo je malo snega, ali je strahoviti vetar duvao, oštar, ciča zima. I dečak pritrči, dolazi onaj oficir koji je bio tako, da vam kažem, neki dirigent, ne? Mm-hmm. I kaže, nešto je njemu pričao, približio mu se i se izdere na njega, to je bila strašna situacija. Dečak ne nešto molio, vidim da ovako sastavlja ruku i on skine svoju pušku i udara dečaka po glavi. To je bio žandarmerijski oficir. To je bio on, to smo kasnije saznali, jeste. I
znači, dečak ostao kuću. Da leži, da. Onda su došli ove... To je taj fitri koji su zvali Šanjika, Šanjika, jel' tako? Da, pa to su njemi, njemu neki ovaj, oficiri, ali manjeg čina. On je bio zasluž, on je bio nekog većeg. On je bio kapetan, jel' tako? On je bio kapetan, jeste. I kada se ta situacija dogodila, onda su dotrčali ostali, uhvatili ga i on je naredio gore na kamion i tada sam ja počela da plačem, da vrištim, mama vodi me odavde, menjunkina, menjunkoza, idemo kući, on meni priđe, znate šta je uradio, ovako me ščepao ovde za ovaj kaput, dobro me prodrma i gadne stvari priča. Kaže da sam ja kopila draska i šta znam. Vi ste srpsko kopila? Rac, foću. Aha. A ja sam bila, misla, znate, foću to je kopila. Kopila, da. Na srpskom. A hoću to je ovaj labud. A ja sam mislila da sam ja racki labud. Srpski labud, da. Da, hoću, foću, tu, sve jedno. Mm. Ja sam plakala. I on mi je, on se derao, mama me zagrli i molim vas, poštedite mi moju čerkicu, molim, ništa nismo uradili, nismo plače, razumete? I on kaže, sad će sti, kaže, još malo za ovima, na kamion, zajedno sa majkom, još malo, pa sad ćeš i ti doći na red. Na to, tetka nas izgleda tražila, znate, i uzme maminu torbu, putnu tašnu, veliku, i tamo je ona imala legitimaciju, i taj novac za plac, koji je trebao sutradan da se ode kod nekog advokata, zvao se Popović, i da se dođe do kupoprodajnog ugovora i na licu mesta da se napravi ugovor i da se isplati. Plac, jel? Tu su bili Peng, Ređani, one novčance velike, Peng, one Braun, da, znate, takve su bile, jeste, ne znam koliko, a nije, sigurno nije bilo malo za jedan plac, sigurno. Ne? I tu je došlo do komešanja i on naredi jednom žandarmu i on krene da idemo u onu zgradu preko na saslušavanje. I još nekoliko ljudi je priključio, koliko se ja sećam, ošli smo u neku zgradu, u neku veliku prostoriju, tu je bilo puno sveta, tamo su postojali stolovi i stolice. To je Sokolski dom. Oni su sedeli tamo žandari i saslušavali ponekog. Nisu oni svakog sa ulice, ni sa trga, ni sa Futoške ulice doveli u tu ovaj prostoriju, tu zgradu na neko saslušavanje i objašnjavanje. I tu je došla moja tetka, stigla je. I kažem vam, predala je mami tašnu, mama izvadi i svoje dokumente. Sećam se da je bio jedan tako sivi papir, to je onda bila legitimacija za sebe, jer ja nisam imala legitimaciju, ali ja sam bila čerkica njena, no. I taj koga su zvali Šanji, sedne tamo vizavi nje, ajde, dođite, šta je to bilo? I mama objašnjava ko je ona, to je njena legitimacija, sve. Tetka je bila veoma umna žena, znate. Ona je shvatila situaciju, dođe do mame, izvadi koverat naš, od naše firme gde je mama stavila te pare pre toga nego što su krenuli. I tetka daje ceo koverat njemu, samo gurne. I on pogleda malo i stavi u šinjel, kako je sedeo. I kaže jednom žandarmu, taj je bio sigurno bez nekog čina, ne? Kaže, ovi su slobodni, kaže, otprati ih. Posle mi je pričala mama i mom tati kad smo stigli nakon nekoliko dana kući, ona se strašno bojala da će taj žandar nas iza leđa, kako nas je rekao, ide napred. I pratim vas sve do kuće gde ste oceli, da će on nas streljati, znate. A pričali su da ja tada više nisam mogla da hodam, tetka me na rame stavila i da sam tako zaspala. I posle, možda dan ili dva, kad je grad bio otvoren, vratili smo se u Sombor. Znači, mi smo se spasli,
Ali vaša draga tetka Poli nije. Ali, ko se nije spasao? Imali smo mi tamo rođaku tetku, koja se zvala Apolonija Laupert. Ona je bila, kao što sam malo pre rekla, profesorica nemačkog jezika u gimnaziji. To je bilo njeno zanimanje, ne? A ona je živjela s jednim umetnikom, slikarim Srbinom. Nikolom Mihajlovićem. Jeste, on je bio dosta stariji od nje, jel? Ali oni su jako lijepo živjeli i tamo su u maju hteli te godine da naprave svadbu. Pa i mi smo bili pozivane, pa ja ću biti tamo na toj svadbi, deca, svi rođaci, ne? Znači, oni su zajedno živjeli u istom stanu. Ja mislim da je to ulica zvala Jevrejska. Ne, to je ulica Vojvode Bojovića. Je li? Da. Onda smo bili pošto mi. Pošto se dobro sećam. Mi u gostima. Vi ste bili vjerojatno gostima u Jevrejskoj. Vjerovatno, to mi je ostalo u sećanju. A vi znate sve to. Pa znam, to jer su vašu tetku saterali u kasarnu u toj ulici Vojvode Bojovića. Da, kad su ušli, upali u tu kuću, znate, tu su stanovali više stanara. Ja se sećam, tetka sa svojim veranikom, pa onda preko puta neki Mađari, tamo je bio neki dečak malo stariji od mene i isterali su njenog verenika iz kuće u dvorište. I onda je ona istrčala, znate, čak je imala onu traku sa kurskim krstom. Nemačkog hakenkrajca, znate. Misla je, to je ona brzo iz ormara izvada da će to pomoći. Da će to biti velika pomoć, ne? I govorila je sa tim, sa oficirom, nemojte, molim vas, pa on je meni kao muž, mi ćemo se venčati, on je jako dobar čovjek, sve jedno. Odveli su ih u kasarnu i tamo ih dotukli. I oni su kao mrtvi bačeni pod led. Pre neki dan sam pročitao iskaz brata Apolonije Laubert, to će biti vam. Da? Koji je rekao u jednoj knjizi da su njenog verenika streljali i celu porodicu, a da su vam tetku izboli bajonetima. Eto, to sam pre neki dan čitao u jednoj knjizi. To je strašno. A znate, ja sam očekivala, to su mi još kod kuće govorili, imala sam, kažem vam, 12. rođendan, ona je obično dolazila kod nas i uvek mi je donosila neki poklon, a čula sam da ću dobiti veliku lutku od kaučuka, znate? Što je ono vreme bilo. I ono vreme, to je bilo nešto naj, nisam imali puno igračaka, mada su mogli roditelji da kupe, ali onoliko koliko ti treba, imaš, ima i da radiš malo, da učiš, da se igraš, normalno, ne? Radovala sam se tom viđenju, tom susretu, tom poklonu. Ona nas je često posećivala, mi smo išli isto tako povremeno kod njih. I posle ja tetku nikad više nisam videla. Kad sam pitala moje roditelje, pa zašto tetka Poli, zvala smo je Vali, Apolonija Poli, ne? Zašto ona malo ne dolazi kod nas, zašto mi, ona je sada bolesna, ona je u bolnici, ona je operisana, ona je u sanatorijumu, a dete to zaboravi i više ne pita na nju. E, ona je stradala toga dana zajedno sa svojim životnim drugom i mnogi su ljudi već u kasarni toj ubijeni. Mi smo to čuli. Ali vaša tetka je herojski ubijena. Na najstrašniji način. Eto, nisu je metak dali, nego zato što je bila nemica, izboli su je bajonetima. I ne samo nju, nego još 24 Nemaca, 23, odnosno još Nemaca u Novom Sadu. To su bili strašni dani, tri dana. Tri dana je bilo. Zadnji dan je bio 23. kad su nas saterali tamo, jel? I toga dana, ja mislim da su nas pustili pre dva sata. A čulo se kasnije, mnogo kasnije, da je racija obustavljena posle tri. Posle tri, da. Posle tri. Navodno neki oficir je došao sa lađom u Novi Sad. Priča se tako, znate. Priča. A to je priča. A vi ste taj koji ste dosta istraživali. Da. Sve o Novom Sadu, sve o stradanju Novog Sadana. Samo što su ubili Ignjata Pavla sa njegovu ženu. Kažu očevici koji su stali da je se zaustavila crna limuzina i da je brzo izašao jedan oficir i doturio glavnom ubici Martonu Zoldiju
naređenje i Segedina je došlo naređenje da se obustavi. Nego znate šta je strašno? Da. Strašno je to da su stradali nevini ljudi, da su stradala deca, bebe, novorođenče, stari ljudi, isterani iz svojih stanova ili ubijeni čak u svojim stanovima. A posle su ti stanovi opljačkani bili, yes. Razumete? Jesu. Stradali su Srbi, Jevreji, Romi i stradalo je, Boga mi, nešto oko, kako sam ja čitala, oko 20 Mađara, sad katolika. 65. 65. Eto, vi ste istraživač, vi bolje znate, ja ono što čujem. Mene jako zanimala uvek sudbina porodice Tanurđić u Novom Sadu. Da, da. Pa ta Tanurđić je verovatno platila svoju slobodu zlatom. Ja sam uvek želela da se... Oni su imali tri sina. I jedan je imao 9 godina, kad sam ja imala tada 8. Ja sam uvek želela njega da sretnem u Novom Sadu, znate? Da mi on ispriča svoje viđenje i šta su oni doživjeli. Međutim, to meni nikad nije uspelo. Izgleda nije hteo da se sastane sa mnom. Ja sam sam poručila. Pa verovatno zbog te istine, znate, mnogi ljudi stradali nisu mogli da plate slobodu. Verovatno. A druga stvar je, pa znate ko otišao kod njih u stan? Ta isti Šanjika. Slušajte, Kepiro Šandor, da. Kepiro Šandor, mađarski žandar, on je odseo u Hotel Rex. Uh-huh. A Hotel Rex je bila svojina Tanuđićeve porodice, čak oni su tamo u jednom divnom apartmanu četvorosobno stanovali, uh-huh. Jel? A on je gospodin, jel, Kepiro Šandor, zvani Šanji, tada, lepo se uselio tamo i napravio pakt. Pakt, da. Verovatno im je predložio, ostaćete živi, zdravi, toliko i toliko i toliko. Ja. Ne? Da, pretpostavljam da je to. Ja sam čula da čak je Jodna Banja pripadala porodicu Tanuđić. Yes. Znači, on je znao da tu nisu samo papiri u pitanju, nego tu ima i zlata. O, kako znate? Ima. Da. I onda po glavi, jeli? 5 članova porodice, toliko, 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 on je imao posle toga s čime da ode, je li tako? Tako je, i mi treba da se 23. januara setimo svih tih žrtava na mestu. Svakako, svakako. Ali da ne bismo zaboravili, vi ste posle mnogo godina sedeli u jednom igraonici u Somboru, je li tako? Tako je. Kad je na vestima objavljeno šta? Ja, nije to bila, to je bilo ovaj klub novinara, u pozorišnoj zgradi, odnosno pored pozorišne zgrade, tamo se moglo raditi na internetu, a ja sam gledala gore televiziju, razumete? Ja sam tamo bila sa sinom. On je radio nešto na internetu, a ja se zabavljala gledajući televiziju i tamo ja vidim neku sliku, veliku sliku mađarskog žandara. I ja sada viknem ovom sinu, pa to je taj, uos, uos, na mađarskom. A ovaj ne zna šta ja to, darem se tamo, to je, ko je on, ko je šta. I a vi ste ga prepoznali? Ja sam ga prepoznala. Njegova fotografija iz mladosti, verovatno iz tog doba, u uniformi, znate? Da. I suđenju Kepiru, Šandoru, u Mađarskoj, ne znam, u glavnom gradu, na kom sudu, u glavnom sudu, to i to i to i to. I onda mi smo otišli u naš stan gdje smo tada boravili u Somboru. I ja sam se javila, dugo sam razmišljala, drugog dana ja sam se javila Jevrejskoj zajednici u Novom Sadu i ispričala Ani Frenkel. Ona je bila predsjednica. Da, u to vreme. A njegovog oca sam ja poznavala iz Sombora, zove se doktor, doktor Frank. On je bio naš kućni lekar kad sam ja bila mlada devojka. On je bio pedijatar, je li tako? Ne. Ne? On je bio internist. Internist. On je bio internist, doktor Frankl. On je boravio u Auschwitzu i onda posle je došao u Sombor, oženio se, dve čerke su imali. Jedna ta Ana Frankl, javila mi se, jeste, ja sam zvala tu zajednicu jevresku i ona mi se javila. Ja sam ispričala šta sam doživjela kao malo dete zajedno sa majkom u Novom Sadu i ona je rekla, jeste, ja ću razgovarati sa svima ovde u udruženju. Posle se ona meni javila na taj moj broj telefona i dogovor je pao da ja obavezno
pristupim da budem svedok na tom suđenju. Yes. A taj, to suđenje trebalo je da bude 2011. 5. maja. Da. 5. maja. Da. Ja sam tada boravila u Mađarskoj, bila sam u Mađarskoj, živjela sam u Sombatelju, znate, zbog ovog rata najnovijeg ja sam krenula, bojala sam se šta će nam se dogoditi opet, preživjela sam ja šta 41. druge, sa 44. isto odmah, sve sam ja to preživjela. Kažem, idem ja tamo, a moj muž je obećao da će doći za mnom kroz mjesec dana. I ja sam se nastanila u Sombatelju. Čak sam dobila i neki posao, malo da radim. I idem ti ja lijepo jednog dana da kupujem još neke stvari za sebe u gradu. I došla su bolnička kola, lijepo me strpala. Znate, ni 5-6. Oteli su vas sa ulice? Verovatno sam bila praćena. Znali su da sam se ja prijavila u Novom Sadu, u Jevrejskoj zajednici, da ću biti svedok 5. maja na suđenju doktorke Pirošandoru, jel? Što bi bilo vrlo ključno vaše svedočenje, jer su oni tvrdili, tvrdili su da on nije nosio oružje, da nikoga nije ubio. Jeste, doktor Varga Bela, sudija u Budimpešti, tvrdio je, jeste, kroz mađarske novine, čak je objavio inicijale ZE, znači Zađva Ema, svedokinja Krunski, svedok laže. A vi to predlažete? Jeste. Pred celom nacijom ste objasnili? Jer, kaže, mađarski žandari, oficiri nisu nosili oružje. A šta sam ja imala u ruci? Meni moji prijatelji, ja sam se onda organizirala, znate, iz Budimpešte poslali su me jednu malu knjigu, možda iz 39. i 40. godine, kaže Život mađarskih žandara. O mađarčendu rekilete, u prevodu. Prelistajemo. Nekim su meni poslali, tada sam još bila u Somboru. Ja prelistam i vidim Dunofalvi. Žandar, koji je spasio Kovilj, da. Jeste, on je bio čak većeg ranga od Kepirova. Kepira, da, da. A tamo njegova žena na slici, na drugoj strani, Irmo, svira na nekom instrumentu. To je crno-bela tehnika bila, razumete. I tako, još mnogi oficiri, pa podoficiri, pa šta je, znam. I ja listam i eto ti, doktor Kepiro Šandor. Oficir sa puškom, cijela slika njegova, jeli, na ramenu sa oficirom. Tu ćemo sad. Na ramenu sa puškom, da, razumete? Razumem. I ja sam to imala, to je bio veliki adut, da je govorim istinu. I tu ćemo da stanemo, pošto naši gledaoci sigurno sad ih zanima ostatak priče, ali moramo nešto da ostavimo i za kasnije. Tako da ćemo ovdje da se zaustavimo na ovoj uzbudljivoj priči, a uskoro ćete saznati i šta se potom dešavalo gospođi Emi Merei, to je njeno devačko prezime, zbog toga što je htjela da ustane za pravdu. Zbog svoje tetke Apolonije Laubert, zbog njenog verenika Nikole Mihajlovića, zbog svih nevino postradalih žrtava racije, a pre toga nevino postradalih sugrađana njenih ovdje u Somboru. Samo reci za kraj koliko je bilo žrtava. Koliko je bilo žrtava, dobro. U Novom Sadu, je li tako? Ukupno, dobro. Želim da vas obavestim, a gospođi Emi sam to rekao, evo, prvoj da zna, do sada, prema mojim istraživanjima, ušli smo u trag ukupno 5680 žrtava u Južnoj Bačkoj, od toga 2355 u Novom Sadu. Naravno, to nije nikad konačan broj, jer ljudima su spalili dokumenta, legitimacije, pobacali ih pod led da ne bismo nikad znali groba, tako da nama ostaje da do kraja naših života svesni, vama istraživačima koji se time bavimo, svesni da je žrtava više, ostaje da ipak i dalje tragamo za njima. Ali isto tako, ni potraga za pravdom za tim žrtvama neće se zaustaviti i gospođa Ema je zbog te svoje istrajnosti i svega što je preživjela stekla velike simpatije među mnogim građanima ove zemlje.